živeli i dobrodošli je. Uvek sam volela selo i miris domaće hrane. Čim mi se ukazala prilika da na pravi način iskusim kako je to živeti na selu, rešila sam da je zgrabim i ne pustim. Vidi! Nemoj, bre, da me litiš, nemoj. Tako. Šta ćemo još danas da radimo? Može. Može. Ja sam rekla da mogu i da povučem i da potegnem. To zagrijeva i srce i dušu i sve. Znaš kako pogača. Mlad sir, nešto naći. Lazar. Porodica Pepić-Jovanović mi je širom otvorila kafiju svog domaćinstva u Donjem Taoru i tu je počela avantura Keti na selu. Može.